I 10 ljudi, sa vama je Pirke. Danas snijamo Minecraft Skyblock. Sparovali smo se na ovom ovdje pustom ostrovu. Što vidimo što ima u čestu. Evo ovako, ima znači kofa, slavam i led. To će nam služiti za generator. Ovako, 1, 2, 3, 4. 4 nam kocke trebaju. Ne i tu. Sad ovako. I ovako. To tu. To tu. I evo ga. E sad. Samo da stavimo u kovčeg. Ćemo da drvo malo. Sad trenutak. Drvo ćemo znači da isečemo. Ops. Ok, ovo ćemo da ostavimo, ono će samo da ispadne ladove. E sad ovako, trebam jedan taj. Ove daske mi trebaju, evo ovako, sad sam napravio zanetski sto. Stavit ćemo ga tu. Štapići nam trebaju. 1, 2, sad ćemo napravimo kramp. Kako se rimuje, 1, 2, sad ćemo napravimo kramp. Evo ga kramp. Ovo ćemo ostaviti u kovčeg. Tako da ja odmah zagradim. Za svaki slučaj. Evo ovako. Sad ćemo malo da kopamo ovdje kaldrmu. I vjerojatno ćemo da pravimo mostić do onog tamo ostrova. Evo vidite, već je počelo samo da nestati. Ops. Evo ovako. Kako upada. Do sada. Da li će ovo da bude 9? Hoće. Znao sam da će ispadne, znao sam. Ups. Sam malo umrem. Šta mi je danas? Evo ovako, sad ćemo još malo da kopamo. Ako čujete nešto, to je moja bombona u ustima. Mislim, leg bombona. A moram da je sisam ovako. Evo, pojao sam. Ops. 12.
Okej. O, gori mi Maja. Posadit ćemo drvo tu. Pa ćemo i ovdje dogradimo. Čekat ćemo mi dugo dok se ovo drvo u potpunosti ne poraste. Evo ovako. Sad ćemo malo prvo da proširujemo ostrvo, pa ćemo kasnije da pravimo most iz onog tamo ostrva. Budemo gladnili ili će nam trebati hrana, pa ćemo da skupljamo kaldrmu. Tako. Četiri kaldrme za sada, to je malo. Nećem više od možda 100 ovih kaldrme tamo do onog ostrova, ali dobro. Za sada. Evo ga 9, 10. Op, znači ovom serijalu ćemo u ovoj epizodi ćemo samo i evo ga. Pa će ja preživim. Samo ćemo znači da proširujemo ostrvo, a kasnije ćemo i da... A u sljedećoj epizodi možda ćemo da nešto drugo radimo, to će bude vjerojatno da pravimo mostić do onog tamo ostrva. Ali da vidite, možda vidite, eno ga i kovčeg. Tamo. Evo ovako tamo. Okej. Idemo još da kopamo. Jedan. Ništa. 2. Okej, 3. Sad ću ovako da ostavim ovdje 3 kaldrme. Će mi trebati kasnije za kramp, a to je kameni pijuk, tako se zove. Pokazat ću kako se pravi za one koji ne znaju. I ovu mapu ne može da igra svako, mora da znate malo barem da igrate, jer zahtjeva baš onako malo. Zahtjeva igri, mislim ova mapa zahtjeva da znate da igrate. Ali trebalo bi da znate, ne možete igrate prvi put mapu. Ne, daš sad. Znao sam će se ovo desiti. A nisam znao. Evo ovako se pravi, znači ovdje jedan štap, ovdje drugi i 3 kaldrme gore. I evo ga kameni pijuk. Tako. Nervira me ovo što se zaledi ovako. Ja sad mnogo ide brže ovaj posao. Sad možete samo da kopate ovako, ali će sve da gotovo. Odlazi tamo u vodu. Znači ovdje. Ja se javni za sada. Ona, ne znam šta mi je. Evo ovako, super, evo ga ide. Kako ide dobro. Kao podmazano. Tako budemo imali 35, gradit ćemo malo još ostrova. Mislim, proširit ćemo ga. I možda će to da bude kraj, vjerovatno će bude kraj ove epizode. Pa vi čekajte, uskoro će biti druga epizoda. Pa ćemo tada pravimo mostić, vjerovatno do sljedećeg ostrova. Evo ga, imam 36, 39. Okej. Evo sad će i noć, tamo će vjerojatno se stvore paukovi, odnosno ti creeperi i skeleti. Ok.
30. Znači ostalo mi još 30, to ćemo da stavimo tu. A mi se ove mačke čuju kako se ovdje kolju. Uje. Evo ovako, super. Sad ćemo tamo još da stavimo malo. Sutra idem na izlet dvodnevni, pa neću moći da snimam. Pa očekujte uskoro, znači kad dođem sa izleta nadoknadit ću to, snimit ću više klipova. Neću snimiti 2 za ta, snimit ću više, opa. Znači snimit ću više klipova da bi nadoknadio to vreme što sam izgubio. I to je to, nemamo više zemlje, ovi kaldur me. Pa, to bi bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećem klipu. Ako vam se sviđa video, lajkujte, subscribeujte i šurujte. Nadam se vam se sviđa moja epizoda League of Legends, gdje se sedam sa mojim drugom Damjanom. Pa, bit će još takvih epizoda, znači čekajte, svega će bude, znači subscribeujte se, bit će svega. Sad ne mogu da izađem iz ove vode, pa moram da probušim ovo ovdje. Samo malo. Tako. Tako. I to je bilo to. Za pozdrav. Ćao!